Ljudi, ovo je najljučiji čips ikad kojeg ste vi mogli da vidite, tako da ako izgubim danas u Brawl Starsu, jedem najljučiji čips i mada se ispovraćam. Pogledajte vi samo kako to izgleda, ljudi moji. Au, jao, bit će veselo, znači, da vidimo. Ovo... Ovo nije normalno, ljudi moji. A ovo sve što sam malo prste polizuo sa kojima sam dirao čip, znači ljuto, da je to nemoguće. Uglavnom, challenge danas, sa svakim brawlerom moramo pobijediti. Sa kojim brawlerom ne pobijedimo, moramo da jedemo čips. Krećemo bukvalno dole iz početka, ljudi moji. Znači prvo Eve, pa Draco, pa Hank, Cordelia i tako dalje i tako dalje. Znači moramo pobijediti. Ako izgubimo, tu nam je čips i jedemo. Okej, bit će zanimljivo. Bacite like ako vam se sviđa ovaj ideja i ako ste možda vi jeli do sad nekad neki najljučiji čips i koji je to čips bio, baš me zanima. Koji najljučiji čips ste jeli? Tako da želim ja taj da probam, ja sam čuo da je ovaj jako, jako ljut. Pa ćemo da vidimo. Ne odma, ne odma, impe. Dobro, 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 dobro. Sekunda. Sekunda da me ubije Barley i to bot Barley, jao ljudi moji. Hoću se hila druže, šta je ovo? Polako Barley brate, polako, lagano samo. Ajde mi sad dođi na moj nišan, tako, bravo, legendo. Znači prva, nisam trebao sa Drakeom igrat, trebao sam igrat sa Eve, ali hajde, nema veze, nije problem neki poseban, tako da. Molim, šta bi? Šta bi druže? Op, to je to ljudi moji, prvi ovaj riješen, tako da sa Drakeom smo riješili stvar, idemo mi sad na Eve, ako slučajno zaginemo sa Eve, jedemo čips, ja ovaj bukvalno ne želim, ne želim da jedem ovaj čips, ovo nije normalno koliko je ljuto, ali hajde, nema veze, vidjet ćemo. Evo sad idemo sa Eve, igrat ćemo sve vrijeme solo showdown. Zašto? Zato što je to jedino solo što mogu da igram, da sam ja sam sebi kriv, jel tako, da mi ne bude neko drugi kriv, pa da ja zbog njega jedem čips, neće moći ove noći, okej. Eve je sad, tako da, ajde da vidimo da li će me Eve spasi. Drejko, brat, jest, tako da hvala Drejko, brate, zbog tebe ne moram da jedem jako, jako ljut čips, tako da dobro, ajmo sad Eve. Lagano, lagano, znači sruš, vidi gore dvije kutice, to će meni pomoći, tri kutice, ma to mi reci druže, daj ti meni ovamo te gemčiće. Jaj, samo što jako, jako spor reload ima ova Eve, ali haj, nema veze, bam, bam, trebam još dva udarca, vjerovatno, okej, još jedan i to je to, dosta kutija, hajmo se mi fajtat sad laganini, ajde sad nek mi dođe neko na nišan, nema ono ljudi moji, ako sam drugi kao važi se, ne, ne, moram biti prvi, moram biti prvi, tako da to će biti zeznuto i kojeg li ću brawlera da psujem, neću psovati jednog brawlera. Pa je moguće, pa je moguće, taman sam isto sam pobjedio. Eve me je zeznula, ljudi ljudski, au, au. Au, ljudi, okej, ajmo mi otvorit prvo ovaj star drop, ili ćemo ljuti da otvaramo, aj ljuti, bolje, ako nešto dobijem, ovaj, dražujem je da sam ljuti, pak da mi malo po, okej. Uf, ovo se crveni, ljudi, ovo se crveni, pa ovo nije normalno, kako ovo izgleda, jaoj, ajmo, cijeli moram, bukvalno. Au. Au. Šta je ovo? Ja nemam tu vode. Ne, ovdje ljudi, moji braćova. Ovo nije normalno. Ovo nije normalno, moj, meni je još ljuto, ljudi, braćo.
Pocrvenio sam totalno. Pa nisam vodu pripremio, bra... ljudi, ljudski. Evo mi otvara star drop. Epic! Dobro je. Da vidimo šta će doći. 200 coinsa, a ne vezi. Jes, ljuto. Iv, sram te bilo. Pa jel moguće? Dobro, ja sam sam sebi kriv, realno, ubi me Karl i to, ljudi moji, bot Karl, ne vezi. Koliko još botova, ljudi moji? 1, 2, 3 bota, 4 bota, okej. Okay. Ajmo, Hank je sad u pitanju, mada ljudi, ljudski Hank. Nema šanse. Nema šanse da ja sa Hankom pobjedim, ako budem još jednom bar morao da jedem ovaj chips, pa nema, gotov sam. Kako je ljuto, jel moguće, braćo moja? Joj. Op. Ajde, dođi. To je to, roknuo sam je. Šta je ovo nije normalno. Ovo nije normalno, stvarno ljudi moji, ovo nije normalno, koliko je ljuto. Joj, nema šanse da El Primo ubije. Op. Bam. A još jedan, ne, vidim, pobjegao konjuštara jedna. Ja, šta radi ovo moje, ja nemam pojma. Napuši ga impe. I dalje mi u grlu, bukvalno. Ne. To. Dobro je, showdown. Ovo je bilo blizu, opet moram da idem. Ne znam gdje je sad ovaj brat. Moram da budem spreman, aha. Ne. Lako. Hop. Ne. 639 delta. Jao, braćo moja. Au. Daj neki mali. Nije ovo malo, ja bi rekao, a? Malo je puku ovdje, vidite. Pa, ovo crno, ja mislim da ovo crno, ono najlošije, najružnije, najljučije. Pa nije normalno, ovo nije normalno kako izgleda samo. Šta je ovo, neke dlake ovdje ima? Dlake neki ima, ljudi moji. Toliko je ljuto, dlake su počele da rastu na ovom čipsu. Ali nije odmah. Evo ga. Kako ovo? Sad još gore. Ne mogu ovako. Moram da poližem prste jer diram tastaturu. Voda ima li vode? Gdje ljudi moji? Voda mi treba. Ali kažu ne valja voda nikako. Znači kad jedete ljuto, voda nikako. Još gore vam bude. Dobro sam, ljudi moji, dobro sam, ništa se ne skirajte, u redu sam, sve super, sve u redu, sve kad treba. Nije normalno. Pardon, ovo nije normalno koliko je ljuto, evo vidite. Znači ja ne znam šta se dešava sad u mom želucu dole. Dobro je, sam se smirim, padne, znači sad moraš da odigraš kad treba, moraš da pobjeviš s Cordeliusom. Biti ili ne biti je situacija. Okej, okay, Henka ćemo da ubijemo lagano. To je to, roknuli smo ga. Dođi ti, bravo. Dobro. Ne, bježi. Tako, dobro je. Kakvi, ne smijem sad poginuti, pa... Pa nema šanse, dobro je, nitu sam ubio, to je to. Ovo dobijam 100%. To je to, ljudi moji, laganini, ekstra, Cordelius, hvala, brate moje. Hvala, legendo. S
svaka čast. Dobro je. Hank i Eve za sad su mi, znači, došli glave, dobro. Sljedeći ko je? Da vidimo, sljedeći je, Griff. Griff pa Grom. Okej, okay, tu, tu mirišem, ljudi moji, još botova, tako da, dobro je. Brate, mili, ovaj čips, ovo je pakao, ovo, poda vatru jedem, druže, ovo nije normalno. Volim ja ljuto, znači ja volim ljuto, stvarno. KFC onaj, ona krilca ljuta, ma tu mi je nešto prejako. Ali brate, koliko je ovo ljuto, eto meni je ljuto čak. Znači meni je čak ljuto, tako da ne znam jeste li vi probali ovaj čips. Ovaj ljuti, tako da ne znam šta bi vam rekao, baš je ljuto, nemojte se zezati. Nemojte da se zezate, Znači ko ne može da podnese ljuto, teška vam situacija. Op. Ne. Dobro je, preživio sam. Sreća moja, ljudima. Okej, dobro je. Dobro, sam se healuj, Impe. Sam se healuj. To je to, bravo Impe, legenda, odlično, da manje, idemo dalje, znači imam 7 gemova, što je super. Tako da. Tu si, Jackie, bra... Jake ili jaka. Odakle ti izađe, konju jedan? Jaooj, ljudi, braćo, pa je moguće, treći put jedem, čim si to, jao, okej. Šta ću, moram, šta se radi? Ajde im patne, samo, nađi. Chips, daj molim te neki što je puko, daj please neki što je puko, vidi ovo. Dobro. Onaj one chip challenge, ma kako to? Nema šanse da bi ga uspio. Jer taj čips je, ne znam šta bi vam rekao. Mislim, bar pretpostavljam kako sam vidio, znači ljudi se znoje. Plaču od čipsa, ja bar s ovim ne plačem i ne znojim se. Mada malo mi fali da se znojim. Okej. Okay. Ne! Nisam ni primijetio. Hop. Ajde Impe, ubij ga, molim te, ne! Pa brate mili, pa je li ovo moguće, ubio sam ga. Al, eto, takva je situacija. Ajmo još jedan, šta da se radi? Još jedan je na redu, ovaj malo manji. Ovaj malo manji kao što vidite, taj da dobro je, malo je puko. Dobro. Kad jedete ljuto, nemojte nikad ovako da ovaj to radite, znači možete ovako u sebe, ali ovo ne, a ovo još gore. Evo neće, ne radi više Brawl Stars, dobro je. Jesam sav crven, šta je ovo? Brate mili. Imam ošćaj da ću morat opet da jedem, ovaj nema šanse ja s njim da pobjedim. Aj brate. Ovo nije normalno. Ovaj je bio baš ljut iz nekog razloga, najviše ljut. Najviše. Gotta stay
Pa, braćo moja, pa jel moguće? Ovo je posljednji kojeg ću da jedem, 100%, neću više šta imam ovdje da vidim. Imam jedan star drop. Neću više pojesti sam još ovaj, ne mogu braćo moja, znači nam neće mi biti dobro, znači definitivno mi neće biti dobro. Tako, ajde uzmi im pečip. Mali koji da je pukao malo, molim te mi reci. Nije pukao, ali se iskrivio, gledajte ovo. Znači, kriv čips totalno. Aj, nema veze. Ajmo. Uzeli smo ove kredite. Ajmo star drop. Ne, rare. Još mi rare star drop dade. Uskoro dobijamo 1000 ovih kredita. Braćo moja. Dobro, ovi su brawleri koji nam fale, znači još sam 9 brawlera. To je to, dosta od mene za danas. Dosta od mene za danas, znači sad kad odem u WC, nema me 2 sata iz WC-a izaći neću. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se ste uživali, ako jeste upalite like, pretplatite se na moj kanal, i vidimo se ako želite još ovako nekih zanimljivih izazova, pišite mi dole u komentar, pa koji bude najbolji, koji bude imao najviše lajkova, taj izazov snimam. Ćao braćo, ćao!